A studentima koji su fakultete upisali pre 2005. godine je produžen rok da ih završe do kraja septembra 2019. Procenjuje se da ih ima više od 3000. Na Geografskom fakultetu je 300 takozvanih starih studenta, a mnogi to što još uvek nisu završili, fakultet prepisuju profesoru. Šta je kriterijum za šesticu i zašto se Beogradski univerzitet obaveštava kada je prolaznost na ispitu ispod 30% ili više od 90%? Između ostalog o tim temama razgovaram u nastavku emisije sa Petrom Bulatom, prorektorom za nastavu Beogradskog univerziteta i profesorom Dejanom Filipovićem, dekanom Geografskog fakulteta. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Mnogi će reći da je na ispitu, pored znanja, potrebno i malo sreće, bar studenti u to veruju, a ima i onih koji nekako sebi postavljaju visoke ciljeve, neki nisu zadovoljni prolaznom ocenom, žele da dobiju osmicu, devetku ili više. Ali ono što je interesantno u tom kontekstu je kako se utvrđuju kriterijumi za dodelu ocene, konkretno prolazne ocene. Ima onih profesora koji bi možda rekli da je za prolaznu ocenu za šesticu dovoljno da studenti budu prisutni na predavanjima i na vežbama i da su tako već stekli dovoljno znanja. Da li ste vi saglasni? Dobro jutro i pre svega da vam se zahvalim što je redakcija jutarnjih programa RTS-a pozvala mene da budem gost, imajući u vidu proteklih nekoliko dana jednu udarnu kampanju koja se odnosila na Geografski fakultet. A sada da pređem i na ovo vaše postavljeno pitanje. Pa sigurno što vi kažete ima delimično i sreće, kao i sve u životu. I samo polaganje ispita se sastoji sigurno iz većinom prikazanog znanja, ali student mora da ima pomalo i sreće. Da li je dovoljno samo prisustvo predavanjima i vežbama? Sigurno da. I to je jedan od osnovnih preduslova da student bude pripremljen za izlazak na ispit, pošto kod profesora sluša predmetno gradivo. Na vežbama student ispunjava predispitne obaveze u smislu polaganja kolokvijuma, polaganja seminarskih radova i sve to čini jedan dobar deo ispita pre nego što se izađe na usmeni ispit. Šta je kriterijum? Svaki profesor ima za sebe kriterijum. Ja lično predajem 25 godina na Geografskom fakultetu, radim 25 godina na Geografskom fakultetu i od onih sam profesora koji stimuliše studente da izvuče maksimum od njih, ono što oni znaju. Naravno, za šesticu je potrebno neko elementarno i osnovno poznavanje predmeta, odnosno gradiva koje se izučava, a nažalost, postoje, kažem, profesori koji ne rade na taj način, nego traže studenta i nešto što on ne zna. Pričat ćemo konkretno i o kriterijumima i o konkretnom slučaju zbog kog je Geografski fakultet ovih dana u centru pažnje u medijima. U najavi smo podelili i jedan podatak da se Beogradski univerzitet obaveštava onog trenutka kada se pali zapravo ta crvena lampica, kada je prolaznost ispod 30 ili preko 90%, zbog čega? Mislim da je to možda malo i pogrešno protumačeno. Naime, rektor profesorka Ivanka Popović traži da sagledamo kako izgleda u stvari prolaznost na ispitima na Beogradskom univerzitetu, jer mi taj podatak nema. Podaci su u informacionim sistemima fakulteta, a jedan deo tih podataka sa velikim zakašnjenjem stiže i do univerziteta. I kako bi sagledali pravu situaciju što se tiče prolaznosti, jer se povremeno javljaju, da tako kažemo, vesti da imamo problem na ovom i na onom fakultetu, mi smo sada krenuli jednu akciju da vidimo gde smo sa prolaznošću, jer da se razumijemo, prevelika prolaznost opet ukazuje na nešto, a i prolaznost ispod 30% na ispitu takođe ukazuje na nešto. Međutim, statistika je jedno, a život je drugo. Jer kad gledate prolaznost, vi tu dobijete, da tako kažemo, sirove podatke. Ja spadam u blage ispitivače. I kad bi sad gledali prolaznost kod mene, ja lično nisam zadovoljen s tom prolaznošću, ona je nekde oko 50-60%, a to uopšte ne odražava realno stanje. Jer dolaze studenti na ispit sa idejom da ako se potrefi, ono što ste malo pre rekli, da ima sreće da izvuče onih par pitanja koje je naučio, onda će onda taj dan polaže, ako ne, onda će da vrati sedmicu. A to će se ipak zavesti kao izlazak na ispit. On je izašao na ispit i to se beleži kao da je on pao na tom ispitu. I to onda stvara tu jednu, kako je rekao, lošu sliku, lošu statistiku koju u krajnjoj liniji ne upotrebljava. Tako da, u saradnji sa studentskim parlamentom Univerziteta u Beogradu i parlamentima fakulteta, pokušamo da sagledamo realniju statistiku, tako da gledamo koliko je studenta koji su pisali ovu godinu, je završilo ovu godinu, znači iz više puta položeno možda jedan ispit, ali da sagledamo da li imamo stvarno problem
ili ne. To je jedna druga statistika koju sada prvi put pokušavamo da uradimo. Mislim, uradit ćemo sigurno. I na osnovu toga ćemo sagledati da imamo probleme. Da ima problema sa prolaznošću. To će biti naša tema u nastavku. A mi smo razgovarali sa studentima. Oni također na mnogim fakultetima ocenjuju profesore i asistente. I šta kažu? Koje ispite lakše, a koje teže polažu? I da li to zavisi od njih ili zavisi od profesora? Najviše u znanju. A ima i do raspoloženja profesora. Strog profesor je vrlo često dobar profesor. To ne znači toga da li traži malo ili puno, ali jednostavno da je realan. Ima je teških profesora koji zahtevaju uglavnom da se uči iz knjige tamo ovamo. Ima i profesora kod kojih može da se izlazi sa skriptama i to. Postoje profesori koji se trude da obore. Sa nekim, ne znam, škakljivim pitanjima, sa pitanjima koje nisu u knjizi, ali uglavnom su većina su u redu. Svakako da utiče dosta i od profesora, ali najviše utiče od nas, studenta. Ocena je relativna stvar i najvažnije je znanje koje mi ponesemo odavde. Gospodine Filipoviću, kada student može da se žali na kriterijum koji profesor ima? Student može da se žali na kriterijum kada nije zadovoljan na ispitu. I to po dva osnova. Ukoliko student položi ispit, a nije zadovoljan ocenom, on može po našem statutu u roku 24 sata da podnese molbu i da poništi ispit i u narednom roku da izađe ponovo da pokuša dobije višu ocenu. To je jedna situacija. Druga situacija, ukoliko proceni da je student oštećen na ispitu, također može da podnese molbu dekanatu, odnosno studentskoj službi, i da dođe na, kažem, neku vrstu razgovora da vidimo, sagledamo problem zajednički. Koliko ste takvih slučajeva ili takvih molbi imali u konkretnom slučaju sa profesorkom Pavlović? Vrlo malo. Vrlo malo i mahom su to neke anonimne molbe, prijave ili upućene preko e-maila ili dolaze u papirnoj verziji, ali nepotpisane. A kakva je prolaznost kod ove profesorke? Prolaznost kod profesorke, evo ja sam baš juče popodne sedeo sa našom studentskom službom, pošto je naš fakultet 2013. godine instalirao informacioni sistem. Informacioni sistem služi da studenti mogu elektronski da prijavljaju ispit, a zatim se kroz taj informacioni sistem i vode podaci o uspešnosti polaganja ispita, o izlaznosti na ispit i o oceni koju dobijaju. Tako da naš fakultet posebno vodi, kako da vam kažem, broj prijavljenih studenta na jednom ispitu, zatim broj izašlih na ispit i broj onih koji su položili. Konkretno, evo podaci za 2016. i 2017. godinu kod profesorke, ukupno, pošto ona predaje i na trećoj, na četvrtoj godini, mogu zbirne podatke, mislim da će tako biti ovih, da ćemo biti ekspeditivniji. Recimo, imali smo 911 prijavljenih studenta koji su aplicirali, odnosno prijavili ispit. Od tih 911, 539 je izašlo, pristupilo ispitu. Od toga 172 položilo. Što bi rekla statistika, 31,91%. Tako je nešto slično bilo i ove školske godine, 17-18. Od 922 prijave, 512 izašlih, 186 položenih, 36,3%. Dakle, iznad 30. Ne ide u ovu kategoriju za koju se pali crvena lampica. U ovom slučaju da. Pričamo o bolonjcima. O studentima, znači, koji studiraju po ovim reformisanim studijskim programima od 2008. godine, kad je na našem fakultetu to uvedeno. Problem, kažem problem, su možda stariji studenti koji studiraju pre Bolonje. Oni već studiraju 10 ili 11 godina i više. I kažu da je razlog upravo ispit kod ove profesorke. Pa da, da. Mi imamo i tu statistiku. Od, recimo, prijavljenih ove godine, od prijavljenih 607 njih je izašlo 213 na ispit, a položilo 24. Dakle, imamo situaciju u kojoj veliki broj studenta koji prijavi ispit zapravo se i ne pojave na ispitu. Da. I onda govorimo o toj nekoj statistici koja možda i ne odgovara stvarnom stanju na terenu. Evo, vi ste sada govorili o tome da i na vaše ispite dolaze studenti koji se samo pojave, izvuku pitanja, potom odu i onda se opet zavodi da su ti studenti bili na ispitu i pali ispit. Govorili smo o ovom konkretnom slučaju. Studenti u situaciji kada više puta zaista izađu na ispit imaju pravo, preko 6 puta čini mi se,
korigovat ćete me ako grešim, imaju pravo da polažu... To je pravilo geografskog fakulteta. Znači, fakulteti na Beogradskom univerzitetu imaju interna pravila, na medicinskom fakultetu je to tri puta, ali... Dakle, posle određenog broja puta studenti da završi misao imaju pravo da polažu pred komisijom. Koliko puta se vam u praksi dešavalo da studenti zaista traže da idu pred komisiju? I da li onda rezultati budu bolji? Pravo da vam kažem, na medicinskom fakultetu se to ekstremno retko dešava, tako da takvu statistiku i nemamo i ne vodimo, jer naši studenti su uglavnom zadovoljni ocenama i naročito na delu kliničkih predmeta tu nikada nije bilo problema. Mi imamo i veliki broj profesora, pa se to ne javlja. Moguće da na predmetima gde je možda jedan jedini profesor, pa da se tako nešto dešava, ali generalno mislim da to nije tako česta pojava i da... Mislim, nažalost, nemamo tačne podatke da vam ja sada kažem koliko. Govorimo o medicini, tu je to izuzetak. Dešavalo se da se zatraži komisijski ispit, ali to je obično u nekom oktobru dva koji ne postoji, ali u ranijim godinama je postalo, pa je onda tu bilo zahteva za tim. Ali žalili su se... I obično to nije bilo ništa ni na komisijskom ispitu. Koliko je ovakvih slučajeva bilo kod profesorke Pavlovića da su studenti odlazili pred komisiju? Da li imate podatak o tome? Imam podatak o tome. Samo da kažem da je na Geografskom fakultetu statutom iz 2015. godine uvedeno da student, ukoliko padne tri puta, može da traži izlazak pred komisijom u kojoj je i predmetni profesor, pored prodekana za nastavu i pored još jednog profesora sa njene katedre. Međutim, 2015. godine smo doneli izmene i dopune statuta imajući upravo u vidu slabu prolaznost na pojedinim predmetima, tako da ukoliko student padne šest puta, on može da zatraži izlazak pred komisijom gde predmetni profesor nije u komisiji. Komisiju sačinjavaju prodekan za nastavu i dva profesora sa katedre sa koje je predmet. Šta mislite da će se, oprostite? Konkretno, samo pošto ste me pitali za prolaznost, 31 student je prošle godine zatražio polaganje pred komisijom posle šestog neuspešnog položaja. Od tih 31 položeno je 24. Pa to je već veliki procenat. Veliki procenat položenost, ali opet to i ukazuje da postoje studenti koji nisu znali ono što je elementarno da bi dobili prelaznu ocenu. Recite mi samo za kraj ovog razgovora, kako će se konkretan slučaj razvijeti? Pa ja sam gledao da profesorka... Rektorka Ivanka Popović je upoznata sa ovim problemom, tu je i resorni prorektor. Najavljen je dogovor, odnosno razgovor sljedeće nedelje sa ljudima iz rektorata i nadam se da ćemo naći neko dobro rešenje, najbolje rešenje i za studente, u skladu naravno sa statutarnim odredbama univerziteta i fakulteta, a s druge strane da se ipak ne naruši integritet profesora. Koliko još imamo starih studenta, ili imamo taj podatak, da kažemo za kraj? To je vrlo fluidan podatak. Da, koji se kreće i u razlike nekoliko hiljada. Da, zato što studenti imaju pravo da se reaktiviraju. Ja se sećam studenta koji je 1947. godište, koji se pre godinu dana interesovao da reaktivira svoj status na medicinskom fakultetu. Tako da, vrlo je fluidan podatak. Brojke su od tih 3000 koje ste vi pomenuli. Pa idu i po 6, 12, spominje se i 20. Spominje se i 20, to je sada jako teško utvrditi, ali evo, imamo još godinu dana pred nama. Ja se nadam da će mnogi od njih se reaktivirati, da završiti uspešno fakultet. Pa će broj biti manji. Da. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala vam.